Programsko jutro u programu Radio Televizije Herceg Novi. Dobro jutro svima vama koji ste nam se pridružili na 90 i 127 MHz i na kanalima Televizije Herceg Novi. Dobro jutro želim i mojoj jutrošnjoj gošći. U pitanju je književnica, vlasnica knjižare Škver i mnogo toga još što ćete saznati tokom ovog našeg jutrošnjeg razgovora. Tatjana Mijatović-Simanić. Dobro jutro, Branka. Dobro vi nama došli. I radujemo se tome što ćemo malo razbiti, makar ovo, tokom ovog jutra, ovog prijepodneva, priču nečim drugim. Posvetit ćemo se nečemu što je, ovako, da kažem, pozitivno u odnosu na ono čemu smo svi posvećeni u posljednjih mjesec dana i više. Dakle, nećemo se baviti pandemijom koronavirusa. Baš ni malo. Pa eto, tek toliko koliko da smo svjesni situacije, da nismo sasvim izašli iz priče, ali potrudit ćemo se naravno da gro priče bude ono zbog čega ste vi tu. A to su naravno knjige. Mi smo u nekom ranijem periodu, tačnije prije par godina, sjetit će se naši slušaoci, a gledaoce da upoznamo sa tim, u svijetu knjiga, rubrika koja je godinama emitovana u programu Radio Herceg Novog i čiste sastavni dio bili i vi, vaša knjižara, preporučivali ste ljudima naslove koje je poželjno da čitaju, a sada ćemo se malo vratiti da napravimo retrospektivu. Prije 4 godine otvorena je knjižara Škver. Kako ste zapravo došli na tu ideju u ovo vrijeme kad baš i nije zaočekivati toliku posvećenost knjizi ili je to možda nešto što bi rekli pristup komercijalniji malo, ali o tome kasnije. Za početak, kako ste došli na ideju da otvorite knjižaru i to baš na Škveru? Dobro, baš na Škveru. Ja sam profesor srpskog jezika i književnosti. Živim u Crnoj Gori i imam srbijansko državljanstvo. I naravno da nisam mogla da očekujem posao ni u školi, ni u biblioteci. A kao ženi koja je dugo godina pratila svog muža dok je on ostvarivao svoju karijeru, ja sam pomalo tonula i bilo mi očinički potrebno da nešto radim. A pošto sam od onih ljudi koji poštuju obrazovanje i poštuju struku, nije mi palo na pamet da tražim posao negde gde mi nije mesto i u nečemu što ne poznajem, a pošto su knjige moja ljubav, zapravo moja struka, onda je knjižara bilo jedino rješenje. Logično. Koje je bilo logično u tom trenutku, da. Dakle, otvorena je prije nekih 4 godine, možda malo više. I kakav je život u tom svijetu knjiga, s obzirom da znamo da je Herceg Novi praktično živ mjesec i po dva, najviše tokom ljetnih mjeseci, a ostatak godine pa i ne baš. Ne, pa ovako, pre 4 godine kada sam otvorila knjižaru, najprej sam bila na jednom predivnom talasu pozitivne energije, jer se konačno ostvario san koji sam dugo imala. Tada sam bila puno nekih ideja, znači imala sam razne zamisli, razne želje. Međutim, nažalost, vremenom se pokazalo da to ne može baš tako lako da se ostvari. Prvo što nije bilo odziva, drugo, ispostavilo se da su neke stvari mnogo komplikovanije nego što sam ja i zamislila da mogu da budu, pa sam tako sve to polako nekako ostavila iza sebe. Pomalo sam bila i razočarana, najviše zato što mi se nisu odazvali tinejdžeri koje sam jako želela da ugostim u svom prostoru. Ne znam, nekoliko puta sam pričala o tome. U stvari se govori da klinci danas ne čitaju, što u stvari nije tačno. Današnja deca čitaju, ali ih je sramota da o tome govore i da se to javno zna. Ja sam to i od svoje ćerke čula, jer ona čak od nekih svojih drugarica kasno je saznala koliko vole da čitaju i šta sve čitaju, jer se o tome u školi ne priča. Danas ona deca koja čitaju jednostavno crne ovce, neko kome se rugaju deca, ne znam, nije nešto što je potpuno suprotno od onog vremena u kome sam ja odrasla, gde su dobri đaci, oni koji su imali petice, koji su učili, imali znanje, koji su čitali, bili popularni, poštovani. E onda su došla neka druga vremena kada su tako deca postala skrajnuta,
žigosana, crne ovce. I mislim da to vreme nekako ide onda nas onako traje. Neke druge, nazovi vrednosti, neke druge stvari su sada popularne. Nema baš mnogo veze ni sa obrazovanjem, ni sa pristojnošću, ni sa kulturom. Ali možda, kad već pričamo o tim marginama, možda su se oni autosugestivno marginalizovali. Ne. Sad ću ti pričati, Branka, to je iz 2001. godine kada sam radila u biblioteci u Bijeljini. Tamo sam imala taj klub mladih ljubitelja knjige i to su dječaci i devojčice 7. i 8. razred i 1. razred srednje škole. To je bila jedna predivna ekipa klinaca. Lepi, pametni, zanimljivi, duhoviti, odlični đaci. Vole da čitaju. I bile su dve sestre, Sonja i Nina. Nina je neverovatno bila lepa. Pisala je poeziju, išla na takmičenja, ne znam, istorije, geografije, tako neke stvari. I one su mi zapravo to ispričale. Da su dečaci, neki popularni dečaci, koji su onako bacili pogled i kao, jo, što je lepa mala, a onda ovi drugi reku, jo, pusti to, je ona štreberka Nina, skloni se, s njima se niko ne druži. Ja nisam mogla da verujem. Znači, ona mi je to pričala, ja sam se rasplakala. Znači, potpuni preokret u odnosu na ono vreme kada smo mi, neke devojčice koje smo učile, čitale, bile zanimljive, onako slatkaste, mi smo bile popularne. Ne, danas su neke druge devojčice, drugačije devojčice popularne. A to je bilo još onda 2002. ili 1. godine. To me i navelo, na početku je tamo negdje šlagvord za nastavak ove priče, kada sam zapravo prokomentarisala i pričali smo prilikom dogovaranja ovog našeg susreta i razgovora. Da li je ova hiperprodukcija onda posljedica nečega drugog? Pristupa i sveopšte konzumerizacije ili o čemu se zapravo radi? Hiperprodukcija knjiga, upravo tako. Jer ako nemamo ili imamo manji broj onih koji knjige doživljavaju po onoj Borgesovoj kao raj, zapravo biblioteke. Ljudi iz različitih razloga čitaju, iz različitih potreba. Opet zavisi od trenutka, životnog trenutka u kome se čovjek nađe. Ja ću sad da se prisjetim vremena kada su moje deca bila mala. Tad nisam bila zaposlena, znači bila sam sama s decom, oni su mali. Ja sam čitav dan imala neke obaveze u kući. Trudila sam se da im spremim zdravo, da stan bude čist, odvedi u vrtić, vrati, pijaca, zabavište, spremi mu, postavi ručak, nahrani. Znači, čitav dan. U 8:30 su oni bili u krevetu, u 9:00. Ja sam bila mrtva, umorna i nisam znala kako se zovem. E sad razmišljam, kako li je tek onim ženama, na primjer, koji idu na posao, pa se vrate kući, odrade sve te kućne obaveze, pa onda imaju malu decu koju treba da se posvete. Takva žena nema vremena za sebe, za neke, da sebi dođe na 5 minuta, a kamoli da sedne da čita. Kada pronađe malo više vremena, žena koja je jako umorna, ja mislim da ima potrebu da pročita nešto lagano. Nešto što će da je osmehne, nešto što neće da je optereti. A danas u ovom vremenu ima toliko ružnih, teških stvari i to nije samo danas, to je nešto što traje. Znači, imali smo rat, bombardovanje, posljedice svega toga, ekonomska kriza, porast broja obolelih od kancera. Jedan veliki problem koji se dešava u porodici, porodica je osnovna ćelija društva, polako se raspada. Alkoholizam i narkomanija kod dece. Znači, toliko strašnih, ružnih stvari koje traju. I još onda, stalno se priča o tome, mediji, u novinama. Kao da nema onih nekih lepih stvari koje treba da nas ohrabre, da nas osmehnu. I onda jednostavno u takvim okolnostima
teško je čitati onu vrhunsku književnost koja se opet bavi nekim ozbiljnim temama. Ja sad nešto u posljednje vreme imam običaj da kažem to je patologija. Znači socijalna, emotivna, te neke teške stvari. Kad živimo u takvom vremenu gde smo zatrpani tim teškim stvarima, meni se čini da ljudi imaju potrebu da čitaju, govorim zapravo o ženama, da. Nešto lakše. Naravno, nešto opuštajuće. Jer da. Ovo, u međuvremenu je egzistencijalna borba. Jest. Bukvalno se na to svodi. Ali prošarana lijepom književnošću, beletristikom ili možda epskom fantastikom kojom ste vi posvećeni. Da, pomenula sam na početku da preporuke koje ste vi upućivali u ime knjižare Škver su zapravo bile sastavni dio našeg programa, dakle audio format. Onda kada je došao trenutak da dobije i tu vizualnu konturu, vi ste mi javili da pišete, da nastavljate sa pisanjem, tako da smo to onda ostavili za neko vrijeme kad budete ostavili olovku po strani. Kada budete imali vi želju i potrebu da date neke predloge. Ali evo sad, prije nego što pređemo na ono čemu ste vi posvećeni i ono kad su u pitanju romani koje vi pišete, svojevremeno je bila vaša ideja da zaživi pod krovom knjižare Škver i nešto što je u gradu jedno vrijeme bilo aktualno, a to su one mobilne biblioteke. Da. Pozajme knjigu, donesu neku svoju i tako. Da se i na taj način vežemo, da tako kažem, ali nažalost nije zaživjelo. Da li je razlog ono o čemu ste malo čas govorili, da li ili je to jedan jedini ili ih možda ima i više? Ja još uvijek imam tu policu donesi, odnesi u knjižari. Zapravo sada izuzimam malo veći prostor, jer su mi međuvremenu stigle još neke knjige. Turisti neki ostave ono što su kupili ili nešto ponijeli od kuće, pa nema sad više mesta u koferu, pa onda pitaju da li možemo da ostavimo, da li će to neko čitati. Tako da je narastao broj tih knjiga i još uvek je otvoren poziv. Znači, svratite, pogledajte šta imamo na polici. Ako vam se dopadne nešto, ostavite svoju knjigu, a našu ponesite. Da. Dakle, prilika je da čuju i da vide da imaju mogućnosti u narednom periodu, naravno, kad sve ove mjere budu za nama, tome se nadamo da će biti uskoro, a onda će i stvari sasvim sigurno drugačije profunkcionisati. Mnogo toga nam se podrazumijevalo i bili smo na to naviknuti, a sada, kada smo spriječeni da neke osnovne stvari ostvarujemo na dnevnom nivou, odlasci u šetnju, na kafu i tome slično, sada nam to djeluje kao i jeste nedostižno. Ali kad jednom i to bude juče, onda ćemo drugačije doživljavati. Branka, pa mi smo već prošli nešto slično, ono bombardovanje, je li tako? Moj Zrenjanin nije nastradao. Ali ja se dobro sećam da nismo izlazili kad se začuju one sirene. Boga mi nije bilo, nikome nije padalo na pamet da se žali što tad ne može da izađe u šetnju ili ne znam šta. I dobro se sećam, sad se moje deca žali, jao kako da sedimo u kući, pobogu, pa kažem pobogu. Znači kad je bilo to bombardovanje, ja sam samo iz dva razloga izlazila iz kuće. Prvi je bio da odem do pošte i da telefoniram mom tadašnjem momku. A drugi razlog bio odlazak u biblioteku. E, tada su na bibliotekari zaista izašli u susret. Znači ja sam mogla da iz biblioteke ponesem onoliko knjiga koliko sam mogla da natrpam u torbu i da nosim. A oni danas imaju znači mobilne telefone, video poziv, filmove da biraju šta će da gledaju preko interneta, knjige koje mogu da čitaju preko interneta, znači nema potrebe da neko izlazi i nosi u torbi kilograme i kilograme knjiga. Znači, toliko im je lakše da sve ovo prođe. Da. A šta ako je u tome problem? Kako? A šta ako je baš u tome problem? Što sve imaju i razmaženi su i onda im je bilo koje ograničenje jako teško.
E pa život nije samo ispunjavanje želja. Ponekad naiđu ovakvi trenuci i ne daj Bože mnogo strašniji i mnogo teži. Valja se privikavati na sve okolnosti. Nadamo se tome u što skorijem periodu, a potom ćemo se družiti kako bude stizalo i ljepše vrijeme i ljeto uz to i u Knježevi škver. Nadamo se da će te ideje zaista i zaživjeti. Najvažnija je želja. Da. Rekao bi i zapisao je svojevremeno moj omiljeni pisac Miloša Selimović. Ja, od želje sve počinje. Ivo Andrić i Selimović, to su dva pisa koje se neprekidno, znači njihove knjige se neprekidno prodaju. Svi ostali onako u naletima, pojavi se interesovanje, pa onako zamre, ali Andrić i Selimović stoje. Neprikosnoveni. Možda zbog toga što ljudi, čitajući njihova djela, shvataju da su oni prije svega prijatelji. I da mnoge stvari koje nama predstavljaju problem u našim životima, sa našim željama, ograničenjima, nekim pa i frustracijama, nekako se razriješe, dobiju neku svoju nit za razrešenjem kroz čitanje njihovih djela. Makar je u par navrata sa mnom to bio slučaj. Iščitavajući Tvrđavu, recimo, od Meše Selimovića imala sam utisak da dobijam odgovore kao u razgovoru. Ljudi u živom razgovoru. I vjerujem da je to negdje razlog zbog čega im se ljudi u najvećem broju vraćaju. Naravno, tu je i neizostavni Momo Kapur. Da. Da. Dobro, evo za ovaj početak, za prvi dio toliko, da konsultujem režiju, da li smo spremni sa prvim blokom reklama, a potom ćemo... Nosko jutro u programu Radio Televizije Herceg Novi. Dobro jutro svima, pa i vama koji ste nam se ovog trenutka pridružili na talasima 90.127 MHz i u programu Televizije Herceg Novi. Sa mnom u studiju, da podsjetim, Tatjana Mijatović-Simanić. Rekla sam u najavi već da ste autorka više romana. Počet ćemo od Čardaka koji već ima 10 godina da su objavljeni. U pitanju je da kažemo ljubavni roman, ili vaša ideja inicijalna je bila da bude antibajka, što je vrlo interesantno, da ne završi happy endom, ali ste onda od toga odustali. Naišla sam negdje, čitala sam naravno Čardake sa oduševljenjem i ne jednom, ali dobro, moje impresije su ovdje nebitne. Kako ste došli na ideju, da li ste možda negdje čuli iz krajeva iz kojih potičete za nešto slično, pa ste odlučili da to pretočite u knjigu, ili ste eventualno iščitavajući toliku literaturu obimnu došli na taj način na ideju? Priču kao priču, da li sam negdje čula? Ma ne. Ili u potpunosti izmišljena? Ma ne. Da. Ja sam izmislila priču. Zapravo, ja sam mislila da sam izmislila priču. Dobro, mnogo je sličnih, ali je važno da je ljubav ono što opredjeljuje. I ne. Za pisanje, i za čitanje. Zaista sam htjela da napišem prvo antibajku. Zato što neke moje prijateljice su nekada doživjela neku ljubavnu priču koja ih je razočarala. I ne znam već koliko sam to puta rekla. Znači, ostale su u tom nekom trenutku svoje mladosti da nisu nastavile emotivno svoj život. Da nisu nekome drugome. Da. I onda sam željela tom svojom pričom, znači, toj mojoj divnoj Olgi se dešava nešto ružno. Jedan poraz koji doživljava od muškarca i željela sam da ona završi na najstrašniji mogući način, u nekom potpunom emotivnom raspadu, pa možda čak i mentalnom. U stvari, to je trebao da bude neki šamar otrežnjenja tim nekim mojim drugaricama po obogu. Ako je on jedan bio pogrešan, idemo dalje, život. Potraga se nastavlja. Da. Da. Međutim, šta se desilo? Pa desilo se to da su neke moje prijateljice pročitale roman i rekla, jao, Tanja, ti nisi normalna, Polga je takva divna, pa nemoj tako nešto da je uradiš. Ona zaslužuje srećan kraj. E onda, da sad to ne bi bio neki običan ljubić sa srećnim krajem, ja sam htjela da napravim parodiju.
ljubića. Pa sam se onda setila svih onih ljubavnih vikend romana koje sam čitala kao tinejdžerka, pa sam i Mirjam čitala kad sam bila tinejdžerka. I onda sam pokušala da tako nešto, da parodiram te ta neka opšta mesta iz tih ljubića. Međutim, onog momenta kada se Olga zaljubila i kada je počela da pati zbog toga, ja više nisam mogla da se ismevam, da sa te humorističke strane nastavim da pišem, i onda sam opet rešila da promenim. I onda iz svih tih nekih različitih mojih namera sa nekim različitim elementima koji su onako uklapani, jednostavno sam zbog toga i na kraju rekla da je to patchwork ljubavni roman, zato što u stvari to oni, ne znam ko je gledao američke filmove ili tako nešto, već da je to opisano. Nekad od tih, znači, starih tkanina, žene su isecale kvadratiće, pa ih onda spajale u veliku neku navlaku ili prekrivače. To je u stvari taj patchwork rad. Da, to je objašnjenje tog termina na koji sve češće nailazimo, i onda ljudi imaju potrebu da googlaju, da vide, da saznaju o čemu se radi, ali sad je to objašnjeno ovako konkretno i jednostavno u jednoj rečenici. Posle Čardaka usledio je Stakleni zid. Stakleni zid je nastao kao talog posle Čardaka. Znači, nekako imam utisak da je to sve nešto slično, ali na drugačiji način napisano. A u stvari, Stakleni zid je moja obrada bajke Lepotice i zver. Znači, onaj ko pažljivo čita prepoznaće tu bajku, ali naravno dešava se u nekom savremenom, u ovom vremenu, bez sad neke fantastike, čarolije. Samo čini mi se jedan mali detalj prisutan negde pri kraju knjige, ali to nije ona fantastika koju sam planirala da nekad kasnije uvedem u svoje knjige, pa je sad sa Vizdaškim letopisom uletela pre nego što je bila planirana. Da, Vizdaški ljetopis je trilogija. Epska. Epska fantastika, da. Ali sam zapravo planirala da napišem istorijski roman. Jer to, želela sam da ljubavnu priču ili priču o ljubavi provučem kroz različite žanrove. I da isprobam sebe, da vidim koliko mi koji žanr leži. U stvari, nisam želela da ostanem u nekom istom okviru, pa da se ponavljam. Ovo mi je nekako bilo izazovno, hajde da probam. Tako da, Vizdaški letopis je zamišljen kao istorijski roman. I napisan je početak, ja sam ga jedno, mislim, 15 godina čuvala, iz jednog kompjutera prebacivala drugi, kako sam koji kompjuter nam kupovala, tako sam sve prebacivala. Imam nekih možda 7-8 različitih početaka, različitih romana. I uporno sam se vraćala toj priči, tom početku. Potpuno sam imala osmišljenu radnju, kostru, znači radnje. Znala sam šta želim, kako to treba da se odvija, sve. Ali jednostavno priča nije htela da krene. I onda sam pre 3 godine pročitala srpsku mitologiju Sretena Petrovića i tu sam pronašla nešto što me inspirisalo, što sam prenela na ovo što me čekalo u kompjuteru. Tada se priča jednostavno samo uklopila. To su zapravo bile su neki osnovni elementi o tonskoj i solarnoj mitologiji iz nekih najranijih perioda slovenske mitologije. Htonska mitologija je vezana za neki matrijarhat, tu prevlađuje ženski princip, okrenutost mesecu, a nakon toga sledi solarna, gde je muški princip. To je period kada nastaju države, kada se ratuje, kada se utvrđuju granice i neke druge stvari postaju važnije. I u mojoj knjizi ja nisam ni suprotstavila. Ta dva principa jesu i suprotstavljeni, ali sam pokušala i da ih ukrstim i stopim.
jer sam stvorila neku svoju mitologiju, mitologiju koja počiva na, u njenoj osnovi je majka zemlja i nebeski otac ili otac nebo. I oni su u ravnoteži, znači muški i ženski princip je u ravnoteži, jer to je ono što čini porodicu. Odnos muškog i ženskog, to je ono što omogućava rađanje deci, to je ono što omogućava podizanje deci. Jer za mene je porodica način našeg života, a ljubav je ono što čini suštinu porodice. Ljubav između muškarca i žene, ljubav prema deci i ljubav prema roditeljima. Znači ljubav prije i posle svega. U osnovi svega. Da. Možda je tako najbolje reći. Šta je potrebno za jednog mladog čovjeka? Nebitno. Mladu osobu koja kreće, ima želju, ima potrebu da izrazi neke svoje želje, zamisli, emocije, ideje, kako god. Da se lati pera. Onako sad, posle svih ovih godina vašeg i pisanja i stvaralaštva, možda negdje neki savjet, šta je uputno, na što obratiti pažnju. Najvažnije je ne odustati od ideje. U startu, ma ne. Kao nije to sad važno za neko drugo vrijeme. Ne odustati od ideje i ni u jednom trenutku ne pomisliti ovo možda neće biti zanimljivo ili možda niko nije pisao ovome, niko nije pisao ovome na ovakav način. Da, ali književnost je tekako trpi i treba. Ja znam da ima ljudi poznatih pisaca koji jednostavno kao da tempiraju svoje knjige, prigodne su. Kako koja godišnjica naiđe, tako oni pišu o određenoj ličnosti ili o nekom događaju. Pa onda pišu ciljujući na određenu publiku. Ovo ću knjigu da napišem zato što žene vole ovakve stvari. Ja jednostavno ne mogu da poverujem da neko s takvim namerama može da sedne i da počne da piše. Za mene pisanje potreba, moja intimna, unutrašnja potreba da iznesem nešto što je u meni, što je meni bitno. Ja pritom uopšte ne razmišljam da li će se to dopasti, da li će se to prodavati. Znači, u trenutku dok pišem, najvažnija mi je moja priča. E, kad se knjiga objavi, onda već počinje nešto drugo, potreba. Da li se pronašao neko ko na sličan način doživljava? U stvari, za mene to predstavlja uspostavljanje veze između pisca i nekoga nepoznatog sa kim možda možemo da se prepoznamo. Pa valjda je to suština da imate povratnu reakciju. Na to mislim, a ne na nešto drugo što je komercijalno. E pa da, ta komercijalizacija je prilično uzela maha, a zbog toga i ideja moja u startu da vas i pitam o tome kad je izdavaštvo u pitanju. Kako to sada ocjenjujete generalno na ovim našim prostorima? Ima li previše, da tako kažem, beletristike ili previše nekih lakih, pitkih nota? Mislim, za širu čitalačku publiku. Šira čitalačka publika. Ja sad ne mogu da citiram Dučića i ne volim ga. Moja muzo. Odveć lepa da se svidiš svima. Tako nešto. Moje pamćenje je strašno loše. Jako mi je žao zbog toga. Čak ni ono što ja radim, ne mogu da popamtim, kao i tuđe reči. Uglavnom, suština je ta. Znači, široka čitalačka publika neće, naravno, vrhunska umetnička ostvarenja čitati. Ali, plašim se da ovo današnje vreme ni nema neku širu publiku koja je za vrhunsku književnost. Snizili smo izgleda kriterijume po mnogim pitanjima.
Je li možda to naslučujem? Kao, ne, recimo, sad kao mi pada na pamet, recimo, početak 20. veka. Ljudi koji su bili bogati i nešto obrazovani, bili su i nešto dokoni, pa su imali vremena. A ljudi koji danas imaju posao i koji imaju malo više novca, nemaju vremena. Nemaju dovoljno vremena da bi mogli da čitaju. Muškarci koji su danas u poslu, oni su potpuno posvećeni poslu. Da. I žene, znači, koje su ovdje, teško je spojiti dva dobra, što bi narod rekao. Da ima se i novca, ali to nije baš dva, nego više dobara. I novca, i vremena, i volje. Sve, no, to spojiti u jedno, toga, sve to spojiti u jedno. Promocija je bila održana, koliko sam ja upućena, u gradovima u okruženju. Da li ćemo moći, opet sve vezano za ovu aktualnu situaciju, po njenom prolasku eventualno računati na neku promociju svih, miks svega onoga što ste napisali u nekom trenutku, možda kod vas u knjižari ili na nekom drugom mjestu u gradu, uopšte nije bitno, ali bilo bi dobro da vas podstaknem da o tome razmišljate. Da, pa sad ću imati vremena da o tome razmišljam, zato što mislim da ova druga knjiga, drugi deo Vizaškog letopisa neće biti spreman za štampanje pre nego što počne leto, onako kako sam planirala. Ne samo zbog ove situacije, nego malo mi je druga knjiga pobegla. Nit. Ma ne, nit. Ja sam ja volim bajku. U bajci uvijek imamo sukob dobra i zla. I uvijek dobro na kraju pobeđuje, naravno. Ali ne može to baš uvijek tako da bude. Imala sam ideju da neki moji junaci nastradaju. To je tako trebalo da bude. Ali onda kada sam došla do tog dela i trebala da napišem, 3 noći sam zaredom plakala, zamišljajući kako je moj junak. Samo sam rekla, nećeš. Odustali ste od te ideje. Jednostavno, nisam mogla. Ja to nisam mogla da uradim. Ne, živeće. E sad za njega pravimo jednu novu, drugačiju priču koja mi je sve potpuno promenila. I ono što je trebalo da bude negde kao neka kulminacija u sredini knjige, meni se to na kraju knjige. Zanimljivo, ali to je uvijek tako. Kad stvarate, kad gradite, baš onako kako se gradi kuća, gradi se i priča. Pobegla je. U stvari sam sama kriva. A u jednom trenutku, možda previše sad pitanja za razmišljanje, ali da li bi možda Čardaci mogli da dobiju neki svoj nastavak u drugačijoj formi nego što je ono čime ste nastavili, mislim, na Stakleni zid, da dobiju neko reizdanje. Ostalo je još, ja mislim, 10 ili 20 primjeraka te knjige i vreme je da je ponovo objavim. Da, izdavačka kuća koja je objavila Čardake, da svi oni koji gledaju, koji nas slušaju, potraže. Ne, nije izdavačka kuća objavila Čardake. Čardaci su moje autorsko izdanje. Dakle, sam izdat. Da, i Čardaci i Stakleni zid. Bila sam suviše nestrpljiva i nisam uopšte želela da se obraćam izdavačima. Kada sam čula da postoji mogućnost da sama objavim knjigu, ja sam to i uradila. Naravno, prošlo je već više od 10 godina i ona je, barem prema onome, prema komentarima koje svi mi možemo da pronađemo na internetu, dosta hvaljena. Dosta je ovako, pa to nam je i potrebno. Negdje uvijek. Znači, koliko god da smo u nekoj trci. Čardaci su meni bili potrebni. Da, ali preko vas i svima nama. A ako nama. I vama prije. preko radujem se. I svima nama, sasvim sigurno. Tanja, hvala vam na vremenu koje ste, uprkos i ne tako dobrom zdravstvenom stanju, jutros izdvojili za nas. To je zaista napor i veliko hvala u ime ekipe Radio Televizije Herceg Novi. Sigurno sam i svih onih koji nas slušaju
i gledaju. Uložili ste napor da budete tu, uprkos nekim razlozima koji su vas u toj namjeri mogli osujetiti. Srećom nisu. Ne, srećom. Meni je... Znači, nisam asimptomatski nosilac virusa, u pitanju osjetljivosti želuca. Da, nadam se da će biti u narednom periodu i još više povoda za razgovor, ovako ih nije malo, a sada ćemo vas neko vrijeme ostaviti da budete posvećeni pisanju. Vremena za to sada još i više ima, nažalost zbog okolnosti kakve jesu, ali radujemo se novom susretu i sa vama i sa vašim knjigama. E, pa radujem se ja unapred. Hvala vam još jednom na ovom gostovanju. Hvala vam na pozivu. Ostanite uz programe Radio Televizije Herceg Novi Novsko jutro. Slijedi novi reklamni blok.